Danas ću vam pokazati kako korišćenjem vašeg laptopa ili onoga koji imate u školi i vašeg mobilnog telefona sa touch screenom i digitalnog mikroskopa koji priključujete na laptop možete da napravite niz vežbi interdisciplinarnog tipa, to je kao neka mala laboratorija koju mogu da koristi profesor fizike, hemije, biologije i tehnike. Kao prvo da vidimo kako možete da ispitate tok neke funkcije za koju vam je ranije bio potreban osiloskop. Vi osiloskop sada možete vrlo lako da dobijete preuzimanjem sa ovog Google-a. Vi preuzmete aplikaciju Visual Analyzer, evo ga ovde, i kada je uvećate, vi ćete dobiti ovu sliku koju imate na ekranu. Zatim ćete da taj laptop povežete ovim kablom, evo ga, stavit ćete u mikrofon na kablu i zatim ćete koristiti vaš mobilni telefon na kome imate, izvinjavam se, okrenuo sam naopako, na kome imate niz različitih funkcija, sinusna, pravougana, testerasta funkcija i imate određenu frekvencu. Znači, to se sve nalazi na nekoj aplikaciji koja se na vašem mobilnom zove Function Generator, generator funkcije. Ako slučajno nemate, vi i to možete da preuzmete sa interneta. Ajde da vidimo kako sad ovo možemo da iskoristimo za neke vaše vrlo jednostavne eksperimente kojima ćete učenicima moći da približite promene funkcija, frekvencu, amplitudu, fazu i tako dalje. Znači, ovaj drugi kraj uključujemo u mobilni. Evo ga ovde. I sad, hoćemo da pošaljemo sinusni signal koji treba da se vidi na ovom laptopu. To ćemo da uradimo na sledeći način. Mi ćemo uzeti, ovde ima dva kanala, pobudit ćemo kanal 1, stavit ćemo da ima sinusnu funkciju i onda ćemo da mu damo nalog da on to pošalje na, evo ga, on je poslao i sada vi možete ovu funkciju sinusnu da menjate njenu frekvenciju, možete da kažete sada je ona negde 100 Hz, vi kažete unesi novu vrednost, vi kažete neka bude sada vrednost 50, evo ovako, evo ga 50 Hz, pogledajte, ona je sad već drugačija. A vi sad možete da i automatski menjate tu vrednost funkcije, evo vidite. Vi možete da povećavate vrednost, frekvenciju, evo vidite, i time vi sad možete da radite dve funkcije, da sabirate, da oduzimate, da analizirate već prema vašoj želji. Da biste sad uradili nešto drugo pomoću laptopa, vi možete da koristite ovaj digitalni mikroskop koji možete da uzmete čak i za 20 evra kod Amazona, AliExpressa ili Alibabe i on je kao, uključuje se na laptop kao USB običan. Ovaj mikroskop uvećava do 250 puta. I sad, evo ovde imamo njegovu aplikaciju, mi smo je sada aktivirali, mikroskop su vam pokazali, povezali smo ga sa ovim laptopom i sada pokušamo da vidimo šta mi možemo sa njim da vidimo. Evo pogledajte, mi ćemo sada da damo da vidite kristale soli, evo ovde, i mi ćemo sad uvećati malo ovo da bude preko celog ekrana, da bolje vidite, evo ovako. Znači, evo pogledajte, to su vam kristali soli i vi čak možete da merite i ako radite u gimnaziji ili u nekoj srednjoj školi, vi čak možete da merite veličinu ovih kristala soli. Zatim možete da gledate kristale šećera, evo pogledajte. Znači, vi ovde na mikroskopu uvećavate, idete, samo trenutak, evo ga. Evo, vidite, vidite kristale šećera koji se razlikuju od kristala soli. Na kraju možete da gledate i ćelije luka. Evo, pogledajte. Tu je niz, uzeli ste
iz luka ste izvukli jedan sloj i gledate ćelije, to možete raditi zajedno, profesor fizike, biologije, hemije. Možete da gledate i šta se nalazi u mleku. Dakle, sada vam predlažemo da pomoću tog visual analyzera na laptopu analizirate različite vrste signala koje šaljete sa vašeg mobilnog, povezanog sa kablom za laptop, pomoću aplikacije Function Generator ili generator funkcije na našem jeziku. I sad sami zaključite gde ovo možete da primenite na časovima matematike, fizike, biologije, tehnike, informatike. Zatim vam predlažemo da pokušate korišćenjem materijala sa sajta Ruka u testu da uradite uzorkovanje nekog signala, na primjer zvučnog signala, gde smo vam dali ovaj link i dali smo vam 2 radna lista. Probajte da uradite kako se vrši uzorkovanje nekog signala. Zatim, pomoću veze digitalnog mikroskopa i laptopa pokušajte da vidite sa učenicima kristale koje smo već pokazivali, vidite piksele na ekranima vašeg mobilnog ili laptopa. Pokušajte također da vidite šta ima u mleku, koristeći naš materijal sa sajta Ruka u testu u delu integralno, interdisciplinarno. Evo ovdje vam je link. I tu pogledate, pomoću mikroskopa posmatrate i pokazujete kako izgledaju micele mleka i ovdje su vam linkovi koje smo dali. Hvala na pažnji.